Znači, reagovala je crkva. Po gospodnja reči, ako začute ljudi, začute, kamenje će progovoriti. Ako lajci, klirici začute, progovorit će lajci. Ako muškarci začute, progovorit će žene. To je pravilo. Znači, neko mora da progovori. Lepo ste to rekli. Pa, to je činjenica. Kažite, oče, meni izgleda nekako nespojivo sa samom verom u Boga ponašanje crkvenih velikodostojnika koji se meni se čini laički potpuno udaljili od Boga. Kako vi to gledate? Da li je moguće spojiti ovo što oni rade i postepeno njihovo prelaženje sa duhovnog na materijalni nivo života sa jednom predanošću, procesu koji ih vodi u ekumenizam, a zaista mislim da je najvećem broju ljudi na svetu jasno da recimo Katolička crkva i Vatikan, da je to korporacija, da to onaj ko traži spasenje duše će bežati od toga kao od Sataninog hrama, i to se sve više otkriva, znači više se ne krije i zločini Katoličke crkve širom sveta i pedofilija, pa i satanistička ritualna žrtvovanja. Sve nam je to sada crne poznato. Crne mise. Da. Kako je moguće? Šta se dešava sa ljudima? Ne mogu da razumem kako neko ko ipak svoje vreme posvećuje molitvama Bogu ima tu privilegiju da može direktno da bez dodatnih opterećenja egzistencijalnih i svakih drugih ima taj kanal otvoren. Kako vi to tumačite? Šta se dešava? I šta se desilo kroz istoriju? Liberalizam, modernizam, konformizam, sekularizacija. To bi ukratko bilo odgovor na vaše pitanje. Šta se dogodilo sa našim episkopima? Kažem vam, oni jednostavno, oni nemaju tu žrtvenost, samo žrtvenost. Oni nemaju više blagodatnih darova da rasuđuju. Oni ne razlikuju više dobro od zla, istinu od laži. Sveti Nil Mirotočiji je rekao da će žao mi je, kaže verni, kaže sveštenici u posljednje vremena neće znati ni šta je levo, ni šta je desno. Zašto nemaju dar rasuđivanja? Zato što nemaju žrtvu, nemaju trud, oni su konformisti postali. Svi gledaju da bude meko i toplo, a znate gde je otpao zapad? Pa upravo zbog asketike. Oni su popustili, smanjili post, ukidali ili smenjivali post, a gospod je rekao, rod se izgoni molitvom i postom. Znači, mi imamo dva oruđa kojima se branimo od satane, a to su molitva i post. I vi smanjite bilo šta od ta dva, vi ćete da se lišite blagodati. I onda episkopi nemaju dar razlikovanja duhova. Oni smatruju, veličaju ovoga papu koji je u najbliže rečeno klovn za mene. On ide tamo i teatralan je, lažno smiren, ide onaj... Sad je skoro bio na nekoj večeri organizovao za 1000 siromašnih beskućnika, pere noge gubavcima, a sve to radi pred kamerama. Znači, to je sujeta jedna kosmička koja naš narod ne voli to. On prepoznaje da je to laž. Bog na naš narod je iskren, voli iskrenost. Voli iskrenost. I onda... Ali naši episkopi ga kuju u zvezde. I šta se događa? Oni, nažalost, većina naših episkopa i profesora na teološkim fakultetima i po bogoslovijama veruju da su rimokatolici crkva. Priznaju im sve atribute. Samo još, eto, malo nešto, zato se voli dijalog, da bi se malo nešto tu usaglasilo i da možemo da počnemo da služimo zajedno. Priznaju im sveštenstvo, krštenje, sveštenstvo, evharistiju. I time se nepovratno udaljavaju od naroda, zar ne?
jer narod ne podnosi tu laž. Vidite, narod, rekli smo da su to kao slovesne ovce, ali narod traži propoved, rukovođenje, stalno poučavanje u veri. Naša vera je složena, ona nije jednostavna. Ona jeste prosta u smislu da je može da je primi čovek i bez da mora da završi tri fakulteta. Do juče su naši seljaci bili prosti, ali su imali čistu veru, zato što su čistim srcem i čistim umom prihvatali veru, tajnu vere opraćenog Boga koji je vaskrsao. I oni su to verovali, nisu razglabali dogmate bogoslovske, ali su verovali. Što ima jedna anegdota, kaže, došli ovi adventisti na vrata jednog seljaka i propovedaju mu, sat vremena ih on sluša. Dobro, kaže Skinjko, kaže, ja te ništa ne razumijem, ali znam da nisi u pravu. Zatvori vrata i ostao u pravoslavu. Međutim, šta se ovdje događa sada? Pravi se jaz između, narod osjeća da nešto nije u redu. I posle pada komunizma, pitanje da li uopšte pao, jer su ovo sve komunistički unuci, već sada generacijski na vlasti, kad je pao komunizam, onda je ušao veliki talas neofita u crkvi. Kao jedna sloboda je, ajde, i narod kao narod, vidi, sad je trend, idemo u crkvu, ajmo u crkvu. Mnogo ljudi kršteno. Ali šta radi čovjek koji nije promenio svoje, kao što otac Nenad Đakon Ilić, on je ostao umetnik. On nije preumio, nije postao hrišćanin. On i dalje posmatra svet umetnički. Jer je neofit, nije se pokajanjem, kroz pokajanje ušao. Tek pokajanje, šta je pokajanje? To je razapinjenje starog čoveka, da čovek dobije novi um, oblagodačeni um koji će ići za Hristom po njegovoj naredbi, zapovesti, odnosno molbi. Ko hoće da ide za mnom, neka se odrekne sebe, neka uzme krst svoj i neka hodi za mnom. Naša vera je krstonosna, samo razapinjeće, nije konformistička. Mi po slabosti volimo toplo i meko i udobno. Da li je to i sam cilj čovekovog postojanja na zemlji, da brani od zla, da pomogne u odbrani, u toj borbi? Sveti apostol Pavle kaže, veruje se srcem za pravdu, a ustima se ispoveda za veru, za spasenje. Naša vera nije tajna vera, ona jeste unutrašnja po svom sadržaju, ali ona je ispovedna, ona je javna. Ko se odrekne mene pred ljudima, ja ću se njega odreći pred Ocem mojim nebeskim. Znači, mi moramo da ispovedimo veru. Sveti Pajsija Svetogorac je jednom prilikom izašao iz Svete Gore i stao sa demonstrantima. Ne znam da li je bilo protiv novih ličnih karata ili tako dalje. I on je objasnio da naša vera nije salonska, nije mnema, nego je samo žrtvena, ispovedna je. I šta je problem da... I samim tim borbena. Šta je problem da patrijarh pozove 10 episkopa i da stane na trg i da spreči paradu oskrnavljenja koje oskrnavljuje Beograd i navlači zlo, demonsku silu, vlast nad ovim gradom. Šta je problem? Ali on to ne čini. A to je problem, to je njegova dužnost. E zato nas, ona je, crkva je pacifikovana. I da li, sad ja ne ulazim, ja nisam gledao dosije po službama, ali je razumljivo da je država nije sedela skrštenih ruku od 45. nego je tražila kandidate koje će ubaciti unutra, koji će biti poslušni, koji će biti ucenjeni. To se odnosi na episkopat i na sveštenstvo.